Now I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I should. Gde ste ljudi, pozdrav svima. Evo pričamo o single leg squatu ili kako se naziva pistol squat, jel tako? Ili na srpskom čučanj na jednoj nozi. To je vrlo dobra i teška, zahtevna, unilateralna vežba, ali je ona neophodna ukoliko ste zagovornik body weight vežbi, ukoliko radite vežbe samo sopstvenom težinom, okej? Jer sve neke druge particije mišića, kao što su leđa, grudi i tako dalje, i tekako možemo razviti sopstvenom težinom. Znači, znamo za zgibove, za propadanje i tako dalje. Međutim, noge i nožni mišići, s obzirom da su velika particija mišića, uglavnom ostaju nerazvijene ukoliko radimo samo klasičan čučanj. Klasičan čučanj je fantastičan, ali da bi se razvile noge, potrebno je dodatno opterećenje imati. U cijelu ovu našu priču sada ulazi ova vežba, single leg squat, s obzirom da se cijela naša težina prenosi na samo jednu nogu. Evo sad ćemo mi u ovom videu objasniti kako vi da savladate ovu vežbu koja jeste zahtevna i što se tiče balansa i što se tiče snage. Ali jednom kad je savladate, moći ćete onako fino da razvijate i kvadriceps i zadnju ložu, a i tekako gluteus, znači i tekako zadnjica je mišić koji se pogađa ovom vežbom. Pre nego što krenem da objašnjam, potrebno je znati da je potrebna i određena fleksibilnost za ovu vežbu. Potrebno da imate i da ste dovoljno fleksibilni u kuku, u kolenu, manje više tu su svi fleksibilni, i u skočnom zglobu. Potrebno je da imamo dovoljan stepen fleksibilnosti kako bi uradili ovu vežbu. Evo kako to možemo proveriti na jednostavan način. Pa jeste sad ovako, ukoliko možemo da čušnemo duboko iz ove pozicije, mi uglavnom onda smatramo da imamo dovoljnu fleksibilnost. Evo kako to izgleda sa strane. Znači, dubok čučanj da uradimo i to izgleda ovako, znači potpuno su kukovi ispod linije kolena, ok, i to se smatra dubokim čučnjem. Ukoliko ovo možete da uradite, vi imate dovoljnu fleksibilnost za single leg squat, za pistol squat ili za čučanj na jednoj nozi. Ajmo sada da vidimo kako se izvodi ova vežba korak po korak i šta je ono što treba da savladate kako bi pravilno izveli ovu vežbu. Ja ću se okrenuti sa strane kako bi imali cijelu sliku i kako bi imali bolji ugao da vidite kako ova vežba i treba da izgleda. Znači, recimo da želimo da aktiviramo desnu nogu. Mi sopstvenu težinu i cijelu našu težinu prebacujemo na tu desnu nogu, a levu nogu odižemo i leva noga je prava. Mi mora da angažujemo i mišiće trbušnih mišića. Leđa su nam prava i lagano zadnjicu spuštamo dole. Znači, cijela naša težina na jednu nogu, podižemo levu nogu i spuštamo zadnjicu, ruke slobodno napred i evo ga. Prsti ne dodiruju pod, odnosno peta i leva noga ostaje pravo, ne dodiruje pod. Iz ove pozicije idemo gore. I mi smo tu vežbu uradili. Znači, prava leđa, angažujemo trbušne mišiće, cijela naša težina na jednu nogu oslonjena, leva noga odignuta, ruke zbog balansa slobodno idu napred, spuštamo zadnjicu, leđa ostaju prava i idemo gore. I mi smo uradili tu vežbu. Leva noga, koja vam je po prirodi uglavnom ljudima slabija, treba će nešto malo više snage, a svakako i koordinacije i balans. U ovoj vežbi je jako važan i balans pored snage. I zato morate biti strpljivi i vežbati. Potpuno isti princip, težina na jednu nogu, opružimo nogu, evo ja sam već izgubio balans, opružimo jednu nogu, ruke napred,
idemo dole, op, noga ne dodiruje pod i gore, evo ga. Dok ovako objašnjam, mnogo je teže nego kada samo radim. Pazite sad, nikom ne očekujte prosto da ovo uradite odjednom, odmah i tako dalje. Potrebno je strpljenje i potrebno je progresivno, znači, otežavati ovu vežbu, znači i progresivno ići ka tome da ovu vežbu uradimo kompletno. Zato će nam poslužiti ova kutija ovde, kod vas možda posluži stolica ili šta god što je stabilno i na čega možete da sednete. Krevet nije baš najbolja opcija zato što je mekan, ali može naravno i to da posluži. Ono će služiti da sednemo prosto, znači isti princip, da ne ponavljam kako se izvodi vežba, ok, znači sednemo, op, i odavde ustajemo, evo ga. Sednemo lagano, op, i odavde ustajemo. Nemojte da cimate, ok, znači nema kad ustaneš da cimaš, lepo sedneš kontrolisano, lepo ustaneš kontrolisano. Znači, bez cimanja. Kada savladamo ovu visinu ovde, onda idemo na niži stepen, ok? I tako dalje. Znači, tražimo sve niži i niži oslonac i tako prosto progresivno povećavamo opterećenje i radimo ovu vežbu. To je to, ljudi. Imajte na umu da je vežba teška i zahtevna. Potrebno da imate i fleksibilnost i snagu i na kraju balans i koordinaciju. Potrebno je naravno i veliko strpljenje kako bi se ovaj single leg do kraja savladao. Ako imate pitanja, slobodno pišite u komentaru, vežbajte, ne odustajte. Vidimo u sledećem klipu. Ćao!